Dragari, vreme je za priču. Tako je. Danas ću vam pričati priču o jednom češkom kompozitoru koji se zvao Antonin Dvoršak. On je mnogo voleo svoj narod i svoju domovinu. I bio je duboko religiozan čovek, odlazio je redovno u crkvu, a svaku svoju kompoziciju je potpisivao jednom malom zahvalnicom Bogu. Ali da vidimo kako je rastao taj kompozitor. On je bio najstariji sin od devetoro dece. Znači, njegovi roditelji su imali devetoro dece, a on je bio najstariji. Njegov otac je bio mesar, i kao što svaki tata želi, voleo je da i njegov sin nastavi da se bavi tim zanatom. Međutim, Dvoržaka uopšte to nije interesovalo. On je voleo da svira, da peva. Sa 6 godina je počeo da uči da svira violinu i počeo je da uči i pevanje. Njegov talenat je prepoznao njegov nastavnik muzike i on je jedini uspeo da nagovori Dvoržakovog tatu da njegov sin, umjesto da pravi kobasice, da piše simfonije i druga dela. Molim? Ja sad sviram pesmu od Mozarta. Od Mozarta. E, to ćemo čuti u drugoj priči. Izvolite. Ja sviram violinu. Bravo, eto vidiš. A sa koliko godina si počela da sviraš violinu? Sam morala da ponavljam zato što sam krenula ranije. A, dobro, znači sa 7. Eto, vidiš, a Dvoržak je sa 6 godina učio da svira violinu. Međutim, kada je on napunio 12 godina, njegov učitelj muzike, kako sam i rekla, uspio je da nagovori njegovog tatu da ga pošalje dalje da ide da se školuje. I tako je Dvoržak u zaprežnim kolima. Znate kakva su to zaprežna kola? Da. Kakva? Sa konjima, tako je. On je krenuo zaprežnim kolima do glavnog grada sadašnje Češke, a to je Prag. I tamo je učio da svira orgulje u orguljskoj školi. Međutim, pošto je bio jako siromašan, morao je da svira violu, drugi gudački instrument, malo veći od violine, u lokalnom orkestru, ali ni to mu nije bilo dovoljno i onda je morao da drži privatne časove, kao što i danas nastavnici drže privatne časove i da podučava učenike. I tako je onda imao manje vremena da komponuje, a mnogo je voleo da komponuje. E, posle je uspeo da se zaposli u jednoj orguljskoj školi i počeo je da ima, da kažemo, ovako normalna stalna primanja. Ali dok je držao časove, svoji učenici Jozefini, upoznao je njenu sestru Anu, koja je kasnije postala njegova supruga. Tako da i nije loše što je držao te časove, ili tako, barem je našao svoju suprugu. I kada su se oni venčali, dobili su dete i nisu ni tada imali dovoljno primanja. Ali još sam ovo zaboravila da vam kažem, dok je Dvoržak komponovao i studirao, bio mu je potreban instrument klavir, da na njemu svira i zapisuje te svoje ideje. Ali zato što je bio siromašan, on nije imao instrument kod kuće, živeo kod svog ujaka i onda je odlazio kod svog kolege. Međutim, ženi od njegove kolege više ona nije mogla to da trpi, on je dolazio, stalno nešto svirao, zapisivao i rekla da on više neće moći tu da dolazi, da vežba i da zapisuje. I šta će sad Dvoržak? Morao je da iznajmi klavir. A to znate kako vam je. Kad iznajmite klavir i svirate, odmah kome smetate, to su prve komšije. I tako su se bunile jedne komšije pa druge. Onda je on morao da se seli, a zajedno sa njim i iznajmljeni klavir. Tako da je imao pune ruke posla. Međutim, sa 30 godina, kad se zaposlio kao orguljaš u lokalnoj crkvi, počeo je da dobije ovako stalna primanja i mogao je da se polako brine za svoju porodicu. Do tada nijedna njegova kompozicija nije mogla da bude objavljena. A za kompozitora, ako mu ne bude objavljeno delo, neće imati niko iz nota da svira to njegovo delo i džabe je komponovao, ali on nije odustajao, nego se stalno trudio i stalno pisao. Međutim, sa 33 godine on je konkurisao za petogodišnju stipendiju u Beču. I u toj komisiji je sedeo čuveni kompozitor Johannes Brahms,
koji je video i prepoznao njegov talenat i odlučio je da mu pomogne. Pored toga što je dobio stipendiju, Brahms je pisao svom izdavaču koji je štampao njegove note da ima talentovanog mladog kompozitora i da bi želeo da on izdaje njegove kompozicije. I tako su Dvoržakove kompozicije ugledale svetlo dana, a onda su počeli izvođači da ih izvode i on je postao poznat u svojoj domovini, ali i šire. Tako su mu u Londonu dodelili počasni doktorat, a bio je pozvan da predaje u Pragu na Praškom konzervatoriju. Kada je napunio 50 godina, dobio je poziv da predaje, da bude upravnik novo otvorenog nacionalnog konzervatorijuma u Njujorku, to je u Americi. Njemu se u početku to nije baš toliko svidelo, on je jako voleo svoju domovinu i nije voleo da putuje u inostranstvo, ali finansijski je isto bilo potrebno i zbog porodice, jer on sa svojom suprugom Anom imao, šta mislite, koliko dece? Više. 10. Manje. 7. Još manje. 7. Još manje. 6. Šestoro, tako je. Imao je šestoro dece. I on je odlučio da ode u Ameriku da bi mogao da izdržava svoju mnogočlanu porodicu. I tamo u Americi je nastala čuvena deveta simfonija koja se zove Iz novog sveta. Sada ćemo mi čuti jedan odlomak iz te simfonije. Berlinska filharmonija čuvena izvodi. To je Karajan, čuveni dirigent. Čujte kako je melodija lepa i onako pompezna, svečana. To su sve limeni duvači koji izvode to. One su bile horne, onako okrugle. A sad? Aha, gudači. Čuveno delo. Ja mnogo volim da ga slušam, tako je moćno onako. Si pozadi. I čela. Kao što piti. Pored toga što je voleo da komponuje, Dvoržak je jako voleo prirodu i golubove. I verovali ili ne, na svom imanju u mestu Visoka on je imao golubarnik i tu je gajio razne vrste golubova. I voleo je popodne da onako sedi, da posmatra svoje golubove, da vidi šta rade, kako komuniciraju, kako lete, uživao je u tome. I voleo je i da šeta. Kažu da čuveni jedan češki dirigent je rekao da Dvoržak ume da sluša prirodu i da je to uspeo da prenese i u svoje kompozicije. Osim toga što je voleo prirodu, on je voleo i svoje okruženje. Dok je živao u Pragu, bio je opčinjen vozovima. Voleo je vozove i odlazio je na glavnu železničku stanicu i tamo je odlazio na perone, ulazio u vagone, pričao je sa mašinovođama i stalno se nešto raspitivao, zapisivao razne podatke jer ga je to interesovalo. A kad ne bi on stizao, onda bi poslao ili svog nekog učenika ili jednu od svoje dece, možda najstarijeg sina, da on to sve popisuje. A kada je živeo u Americi, pošto tamo nije bio dozvoljen pristup ljudima na peron, nije mogao da odlazi da gleda vozove, nego je putovao sat vremena tramvajem do jedne banke koja je bila najviša, pa se onda peo gore na vrh da bi posmatrao vozove, ali to je sve bilo iz daljine. Međutim, čuo je
da može slobodno da pristupi, da ode u luku i da posmatra brodove. Sad je vozove zamenio brodovima. Peo se na palube, pričao sa kapetanima, šetao po luci, sad je opet zapisivao raznorazne podatke, ali ne o vozovima, nego o brodovima. A najlepše mu je bilo, pošto to su veliki, oni prekookeanski brodovi, oni su putovali za Evropu, znači iz Amerike za Evropu, i onda je sat vremena pre polaska mogao da uživa na tim brodovima. Međutim, osim svog okruženja, on je jako voleo decu. I kažu da je i on bio kao dete. Kažu da je onako bio prostodušan, srčan i da su teško mogli da se naljute na njega, a kad bi se on na nekoga naljutio, on bi onako prasno planuo, ali bi to brzo sve bilo zaboravljeno, kao i kod vas. Kad se možda naljutite ili kad se radujete, onda se radujete baš onako, ste srećni, iskreno srećni i zadovoljni. I sada ćemo čuti jedan odlomak iz kompozicije koja se zove Pesme moje majke. Tu ćete čuti jako lepu melodiju koju izvodi ova operska pevačica. To ga podsjeća na detinjstvo, na mamu, na sve to što mu je ona pričala. A sada još jedan ili par detalja iz njegovog života. Rekla sam vam da je jako voleo prirodu. I za jedan letnji raspust, dok je živeo u Americi, otišao je sa svojom porodicom u jedno mesto gde je bilo, u to mesto je bilo okruženo šumom i lepom prirodom. I šta mislite, kada je on ustajao ujutru? 5, 7. Ranije. U 4 sata je ustajao i odlazio u šetnju. Posle šetnje bi otišao na doručak, onda bi otišao u crkvu jer je svirao orgulje u toj crkvi, a posle bogosluženja je ostajao sa svojim prijateljima, tim sanarodnicima, ljudima koji su iz Češke došli u Ameriku, slušajući njihove priče. I posle toga bi odlazio kući da komponuje, a popodne je često znao da odlazi u drugu šetnju i onda kad god bi mu nailazile nove neke muzičke misli, on je na manžetnama od košulje zapisivao. I kad ne bi više imao mesta gde da zapisuje, trčao bi kući da ne zaboravi te melodije koje je komponovao. A ono što je, da kažemo... Zapisuje, kao na primjer, kako vi na ruci, na primjer, ako zapisujete hemijskom olovkom ili tako nešto, pa posle ne može... E da, ali on je na košulji, on je da mu ne bi to isparilo, nego da sve bude kako treba. E sad ja imam jedno pitanje za vas. Šta mislite, šta bismo iz njegovog života ovako mogli da izvučemo, da je poučno za nas i da bi moglo nama da pomogne? Imate li neku ideju? Nemate. Sad ću vam pomoći. Ajde. Da više zapamtimo. Da više zapamtite? Dobro. I zapisujemo. Dobro, da vam ne pobegnu te muzičke misli, ali šta mislite, on je rođen u kakvoj porodici? Je li bio bogat? Ne. Siromašan. Ali je vredno? Radio. I onda je postao poznat kompozitor ne samo u svojoj domovini, i Evropi, čak i u Americi, u novom svetu takozvanom, tako je. A znate šta je još? On je bio i vredan čovjek, ili tako? Da. Ako ustajete, u koliko sati? U 4. U 6 ili u 7. A vi u 6 ili u 7? Pa dobro, mnogo je rano da ustajete u 4. Ali da bi ustao rano, šta je morao ranije da ode? U krevet.
Tako je, na spavanje. A pritom, još sam ovo htjela da vam kažem, kada se vratio iz Amerike, iako je bio slavan i poznat, on je živeo skromno. Živeo je u jednom manjem stanu u Pragu, a u svojoj vikendici u mestu Visoka spavao je sa suprugom u dnevnoj sobi zato što nije bilo prostorija za njih. I nikada nije postao, da kažemo, gramziv, a deca su bila ili na spratu ili su posle odrasli, pošto je on živeo više od 30 godina sa svojom suprugom u braku. Noću deca su već porasla. E, i ono što je još zanimljivo za njega, on je ovako rekao: zahvala sam Bogu na sreći koju mi je podario. Srećan sam kada komponujem, a moto mog života je bio i ostao Bog, ljubav, domovina. Eto, toliko od mene. Hvala vam na pažnji.